Naime, Ministarstvo zdravlja je u toku krajem prošle godine opredelilo 20,5 miliona dinara za nabavku dva nova digitalna rengen aparata, jedan mobilni C-Look koji je stigao u našu bolnicu, instaliran i koristi se u operacionom bloku, i drugi rengen aparat, digitalni, 12,5 miliona dinara, koji treba ovih dana da bude montiran i pušten u rad.